grozno. Ajme, ovaj hoda na svojim nogama, nema para ni za vozilo. Stvarno ga je teško gledat. Ajde, promijenite kanal. Ajme, vidi ga i sam si guzicu briše, nikoga ne pere. Jadan on sve mora sam, baš ga žalim. Kakav je to život? Uopće im se niko ne ruga. Ajme, prestrašno. Pa dobro, možemo li mu kako pomoći? Kako ćemo mu pomoći? Idemo mu skupiti pare za asistenticu i za kolice. Možda mu i treba novi kombi. Joj, da, stvarno, na to sam zaboravila, novi kombi. On mora na sve utakmice ići, na sve predstave, sve mu je dostupno. Jadan. Kakav je takav je, on je takav od rođenja, ajmo ga primiti u društvo. Ajmo ga primiti u društvo, pa ćemo vidjeti šta će biti. Stvorit ćemo im neka radna mjesta. A koja? Nije važno, glavno da je zapisano na papiru. Je li to papir za rit ili koji? Je, papir za rit. Svi smo mi ravnopravni.